Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Mama Prase na poslu. Mama Prase radi na svom računaru. Tata Prase za ručak pravi supu. Tata, da li možemo da gledamo kako mama radi na kompjuteru? Da, sve dok je ne uznemiravate. Danas mora da obavi puno važnog posla. Hvala, tata! Mama Prase mora da obavi puno važnog posla. Mama, da li George i ja možemo da ti sedimo u krilu dok radiš? Možete, ali budite mirni. Pepa i George vole da gledaju kako mama radi na računaru. Mama, da li možemo da igramo igricu Srećna gospođa Koka? Kasnije možemo da igramo Srećnu gospođu Koku, ali sada moram da radim. Mama, možemo li da ti pomognemo da radiš? Ne, Pepa, ne smeš da diraš računar. A George, ni ti ne smeš da ga diraš. Da, George, ne smeš ovo da radiš. Prestani, Pepa! O, izvini, mama. Pokazivala sam Georgeu šta ne sme da radi. O Bože, računar to ne bi trebalo da radi. Tata Prase! Tata Prase! Šta je bilo, mama Prase? Tata Prase, da li znaš da popraviš računar? Ja ću da završim ručak dok ga ti središ. Slobodno, mama Prase, ali ja nisam baš dobar u ovim stvarima. O, hvala ti, Tata Prase. Tata Prase će da popravi računar. Možda samo treba da ga isključim. I ponovo uključim. Tata Prase je popravio računar. Bravo, tata! Da, ja sam pravi stručnjak za ove stvari. Tata, da li možemo da igramo igricu Srećna gospođa Koka? Pitajte mamu Prase. Mama je rekla da možemo kasnije da igramo. Onda u redu. Ali ne znam gde se nalazi disk. Jupi! Sada je red na mene. Sada je red na mene. Zaboga, šta se tu događa? Vidim da računar ponovo radi.